од 19 здружењов. Перша награда була штрикани работи од волни, доделена шидијанком за шиду, друга за златни вес фрушкогорским голубицом до соту, а трета за работу за сфулом бикичанком за збикичу. Жени за збикичу вчера порихтали и традицијни руски стол, послужење по отримане свјаточности з нагоди Меđunarodnog дња мацеринского јазика у Шиѓанској гимназiji. Програма порихтана на 6 јазиков, по-руски, читана поезија на Хели Прокоп и Ирини Харди-Ковачевиć, а дзивацки хор гимназiji отшпивал писнju Ровнино моја. Були присутни председател Скупштини општини доктор Бранислав Малковиć и нашо парохове Михајло Режак и Владимир Делински Николка, а спред гимназије Шицких привитал организатор свјаточности и преподавач на годинох факултативне настави по руски професор Зденко Лазар.